Šta mislite o životu posle smrti? Ja mislim da ima nešto, postoji nešto. Sad šta je, u kom obliku, ne znam. Tačno. Nije dokazano, ali A šta vjerujem mislite, ima. da li su pakao i raj stvarni? Pa kako se priča, jeste, ali niko nije još potvrdio. Pa mislim da sigurno postoji, da iskreno i to sam skoro saznao, naravno iz Novog Zaveta, iz celokupne religije proističe da postoji život posle smrti, da postoji duša, da postoji sve to što tamo piše. Pa o tome još nisam razmišljao, ali mislim da nešto postoji. Znate šta, to je jako je to diskutabilno. Vidim da mnogi psiholozi, psihijatri, svi rade na tome da dokažu da posle smrti postoji neki zagroban život. Međutim, znate, kad čovek ode u taj svet dole 2 metra pod zemlju sa svojim bićem, nekako ne verujem da može nešto da oseti. Jer sve je dole. Sve istruli, ostanu samo koske. A da li postoji nešto, voleo bi da postoji. Nadamo se, ima taj mali, kako da kažem, ta nada da postoji i to nas isto drži. Da taj zagroban život ipak, mnogi ga propagiraju. Šta mislite o životu posle smrti? Verujem u reinkarnaciju, iako se to kosi sa verom našom, ali ja verujem da postoji kad telo umre, da duša ide gore u neke druge svetove i da je tamo život u stvari kako mi zaslužimo ovde na ovom životu. To je večito pitanje. Verujte, i dalje razmišljam. Prosto ne bih mogla da vam odgovorim definitivno, jasno i da to bude onaj moj poslednji odgovor, ali svemir je velik, širok i prosto ko zna, ali činjenica je da je naš mozak, znate već koliko u upotrebi, onda ko zna. Ko zna, mada znam da mi se niko nije vratio i od mojih dragih ljudi da mi kaže kako je s one druge strane. Što mi kažemo neka druga dimenzija, pa onaj ko nam ode, neko ko nam je drag, pa kažemo volimo ga u nekoj drugoj dimenziji sada jer smo svi konačni.